I Porsche došli vidno crna zvezda eSports kanal ljudi. Danas kao što vidite smo u chapteru 3, tako da lupite like i subscribe za još chapter 3 kontenta ljudi. Danas radimo samo novi sef loot izov. Znači samo loot iz novog sefa. Ima i 7 mapi, trenutno idemo na ovaj ovde. Kao što vidite tu se nalazi jedan. Ja ću u jednom svom klipu pokazati sve gde se nalazi, tako da ako zanima gde se imate kod mene. Ali u svakom slučaju, znači ovde imamo sef koji dosta ljudi ne može se otvoriti solo, ali sad ću pokazati i da može. Dosta zapravo lako. I naravno moramo koristiti ganove da bi otvorili sef. I onda kada otvorimo sef, dropamo sve. Tako da probaj stvarno da on nanza niko neće doći neki real igrač da ga ne moramo ubiti sa lootom koji nije iz sefa da bi challenge bio fair. Ali dajmo da nađemo sad neki samo gun da iskoristimo da otvorimo sef. Također ili kao što vidite, chapter 3 nova je skroz mapa, verujem da svi je već znate. I jako je hype, znači mapa je stvarno odličan, zato se puške baš onako nisu baš balansirane. Naprimjer, ovaj shotgun je jako loš, AR je jako OP i to je to, znači pump je užasan. I nemam baš neke balansirane puške da kao nosiš da bude ona fair. E sad ja se nadam da ću dobiti iz chesta, nadam da ću i chesta dobiti, to je iz volta, izvijem da ću dobiti dobre gunove. Sad imam oglika, morat ćemo da ovako. Boom, boom, sad ga pokupimo i onda smiri se kidu, mi da ovog odmah se aktivira, šta samo aktiviraš glupo, nemoj ti ubiti teammate-a, please, ok, idemo ovde dole, dođemo ovde i evo ga otvoren je sef, morat sad ubiti i ovu zato što smarati, god damn bro, ova će mene ubiti, prije će ona mene ubiti nego ja nju. Toliko loš ovaj shotgun. Toliko užasno ovaj shotgun, okej. Uf, već sam vidio da ću umreti. Ali okej, ajmo sad dropamo sve ovde. Harpoon se ne računa, harpoon nije gun. I idemo sada da vidimo, znači evo ga chestovi. Imamo 3 chesta, nemamo slurpove ovde, ali nekim čak ima slurpovi u nekim sefovima, tako da imam sad da popamo bandaže. I da vidimo kako će da prođe. Iskreno, znači samo se nadam red, znači sad mi sami daje red dot i daje mi rapid fire SMG, to je to. Red dot, to je to, ajmo SMG. SMG. Dva snajpera. Snajper ja ne volim koristiti, tako da neću to nositi, ali hvala na ponudi Fortnite. Hvala svaku Fortnite što mi dao plave puške. Ali dobro, da, sefovi baš nisu OP kao što vidite, nisu OP kao što su pre bili. Volio bi da budu OP kao pre, jer onako bude ti onda hype. Ali dobro, ima ih 7. Nisu liko teški da se otvore, ali dalje malo su komplikovani, tako da po meni je fair kakvi su sada chestovi. Ponad ćemo ovaj snajper za svaki slučaj, stvarno. A ne vjerujem da će ga koristiti. I to je to. Znači, evo nam ga loot. Ovo, ljudi, ovo ćemo jako puno koristiti, zato što je to jedni gun od ovih svih koje imam. Od ovog snajpera i ovoga. Ovo je jedni gun koji zapravo može da puca lepo. I koji je ultra OP. Tako da ono, također imamo rift. Tako da možemo se i riftamo. Milo je dobro da odemo samo u zonu. I da, imamo tu sad likove. Da im samo gde su. To nije bio hitman. Koliko fake. 90 hit. Kali man. Ok, imamo desno jednog lika također. No man. Stop the cap bro. Pokušam da bi sada neki, neki cheeky sniper. Idemo, AR radi posao, ne! Ne znam da se, ne znam da se riftam kod njih nikako. Niko mi se ne isplati riftati, sorry. Ali ljudi, znam da sad se onda bi se riftalo, tu napadalo bi, ali mislim ne mogu s ova dva gana, ono. To je to, to bi ja kill, GG. Ne mogu s ova dva gana stvar da se zezam toliko. Posledno kad nemamo dobar shotgun i nemam SMG, nemam ništa na blizinu. Ovo možete pustiti s ovim na blizinu, s ovim red scope-om. Jer je stvarno puška bolesna, ali i dalje, ne bi baš to. Ne bi baš dođen random nikove koji imaju shotgun i sve. I ja samo sajim dođem. Ali iskreno, trenutno ne vredi nositi shotgun, tako da preporučio bi samo SMG i ovaj AR, to onda bi bude loot. Možda sniper ako baš hoćete, ako volite i to je to. Ovo sve oslo baš onako ne isplati se, stvarno ne isplati se nositi pump, radi 10 damage-a, čekaš 3 sekunda pukne. Užas, stvarno užas. Ne znam zašto to radili, ali Epic Games uvijek ovo da eksperimentiše. A da osim toga, sviđa mi se jako chapter 3.
po mapi i svemu tome, stvarno je odlično, svi je hvale mapu, mislim kao što i treba, jer jest dobra mapa, ali razumete, nije perfektna, samo zbog pušaka nije perfektna. Kad bi puške fiksali sljedećem update, da je fiksio puške, znači, znate koje bi to bilo ludilo? Bilo bi stvarno ono dobra sezona. Evo ga, novo mesto, Chonkers, smo otključali. Stvarno, znači, volio bi stvarno samo da fiksio puške, mi će toliko bolje sezona. Ono, očigledno je da ova puška nije okej i očigledno su shotguni jako loši, to nije nešto kao meni samo, to svi govore, verovatno i vi isto ono mislite, tako da da. Također imamo onaj novi sprej koji bi prenosio umjesto medkita, ali nemam trenutno sprej, nisam našao. Ako nađem, definitivno dropa medkit za sprej i ono, moći samo sprej cijel game. Zašto sprej je bolji. Evo vidite ovo SMG, samo da sam to dobio. Umjesto ovog snajpera bilo bi toliko bolje. Ok, ajmo da vidimo sada da li možemo možda uzmem neki kvad ili nešto. Jer ja očigledno nisam teo da idem u zonu kad sam se riftao. Jer sam toliko pametan. Ali ono, idemo da vidimo. E, pokupit ću ovo. Ovo je mislim za challenge neki, ali dalje pokupit zato što ono, neću kasnije da se drndam s time, da idem svakda po mapi da kupim. Ok, idemo. Znači, idemo sada u zonu. Zona ovde. Tu je leak, naš bounty, tako da vrat ćemo njega sresti. Probat ćemo iz daljine da ga hitamo. To je lik? Nije, to je kaktus. Lol, ja pitam ono lik. Lol. Ok, ono ih tamo su likovi. Tamo su zapravo likovi. Ali ne vidim da je stačno. Ok. Vidim se lik uboksao. Također sliding je tu. Ono, sliding je stigao. Verujem, to dosta svidlo. Naravno, niko se još nije navikao, pa nemaš neke pro strategije s time, ali verujte mi ljudi, bit će, znači, čini mi se da će biti OP. Zato što jes nekim situacijama brže, vrat će biti neki glitchevi i gluposti s ovim, tako da ono. To je bio hit, nice. To niko nisam očekivao. Red scope radi posao. Nije hit, nice. Sam se, nije red scope kriv. Nik samo bio lijepo u boksu. Nisi imao ugao, okej. Vidimo da li će ovdje radi. Kođe ovdje kao što vidite koristi ovu krunu. To jest našao je krunu, to jest ili je... Ili je imao ili je dobio od ovog lika. Krune su isto onako cool zato što... pišem kao zlatno ime u chatu. I ono to je to, bukvalno... Mislim cool je. Cool je malo. Oh my god, man. Mogu sam ga izlaserat, lik me nije očekivao ovdje nikako. Lik me nije očekivao nikom, mogu sam ga lijepo izlaserati. Jaa, što se klupiram. Nemam pojma da je lik. Mislim da ga neću sve fajti opet zato što lik je izlutan. Lik je izlutan skroz. Idemo mi gore i da vidimo da vam mogu naći još neki barem neki mini loot. Oh my god, ovo lokacija me posjeća na jednu iz chapter 1. Evo ga. Oh my god, ovo jeste to. Ovo moram pokazati Steffi. Niko vas neće razumjeti zašto volimo toliko ovu lokaciju. Nije baš. Ali ljudi, možete seći tamo jedna kod Salt je bila ovako. Ne znam, ova mapa nekada, evo vidite. Pogledam tako neki deo, baš me posjeća na chapter 1. Neki deo je onako baš na chapter 2, tako da... Iskreno respekt za Epic Games kako su to lijepo napravili mapu. Stvarno je dobro određena mapa, ono, svaka im čast. Ali puške nisu. Ali puške nisu dobro određene. Tako da, to je, to stvarno, mislim... Stvarno bi to valjda fiksio, okej. Da li provamo ovdje u vodu, uskočim, ajde idemo u vodu. Please, nemoj failati. GG's, to je to. Okej, uzmemo ovdje ovo i idemo. Također Spiderweb, stiglo Spidermana, verujem da ste svi vidjeli. I također njegova moć još nije izašla, ali kad bude izašla vrat ćemo raditi klip s time. Ako bude laka da se dobije. Uj, to je luta dole, okej. A pokupit ćemo i to, a da, možete raditi klip s time na crne zvijezdi. Kad bude izašlo. Jer ono, izgleda mi cool. E sada, probat ću da se ispalimo ovdje, jer ja mislim kada se od iza ispališ. Pukne ti još više. Ne znam da pukne još više, ali... Definitivno pukne, svakako pukne puno, tako da, ono, uzmete. Vidu ovo, nemam ime lokacije, zašto? Dođi kokoško. Please, nemoj da mi daš full damage. Zaboravio sam kako kokoške rade, da mi daju full damage. Mislim da ne treba da daju full damage, okej. Idemo svako dalje. Do zone. Idemo da će biti win, za sada imamo samo jedan kill. Šta je to bilo kill, ono, da ono, nije baš ni bio real kill. Ali nema veze. Ovdje kuće je lovo tomato temple. Ovo su mi neki pisali u četku koji ide u tomato temple, mislim, izgleda malo, ali mislim da nije. Ne znam, lokacije su onako
bukvalno podsjećaju, jako te podsjećaju, ali nisu baš identične. Tipo, ovo me podsjeća na Tomat Temple jako. Ali nije Tomat Temple, znam da nije. Tako da, ne znam. Sviđa mi se to što radili, iskreno sviđa mi se. Lepo su odradili, stvarno. Ali idemo, what the fuck, koliko je glasna zona. Kokoš, dođi. Kokoš. Where are you going, kokoš? Ne gubi se. Idemo zajedno. Treba mi tvoja pomoć, ne moram da gradim. Imamo zapravo i launchpad, mogu se mi to iskoristiti, ne veze. Ok, pedne ću ti živo provoći, ali neko možda snajpamo ako možemo. Bilo bi ekstra zapravo da možemo da... Samo nekom headshotujemo. Ili samo da ga izlaziram ovaj mi, realno, prvi ga ja izlazerova s ovim, nego da moram im headshot, ono. Dok metak snajpera dođe, ja već njega ispucam 50 puta sa ovim red scope-om. Stvarno, ljudi, koriste ga sad dok možete, jer... Verujte mi, ljudi, znači, nerfovat će ga, teško će ga nerfovati, jer je jako OP. Baš je bolestan. I koristite sad dok možete. Kasnije nećete moći koristiti to. Kasnije neće biti to ista stvara. Ok, ovdje ima jedan lik. Ovdje imamo... Dropat ćemo kokošku. Here it is. Ovo je lik, imamo mitika. Ovo je bukvalno Greg da ne ozmemo, sad radim. Ok, ovdje lik neko onda da sam ja ovdje. Vidao sam ga da je, kako zove, iza... Au, moram vidi, iza nekog drve da me ne bi pucao. Vidao sam da je iza, ali nije imao lik s konto. Tako da ono. No, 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 okej. Bežan launch pad, samo... Jao, ja sam dead. Ako neko ima red scope, ja sam dead. Niko ne puca, to je to. To je to, respect my guys. Respect my guys. Here it is. Oh my god, koliko lik low. Ne, ne, ovo nije redu, ovo nije redu. Ovo boku nije redu. Lik je legit 1 HP. To mi je okran kill bukvalno. Računam to ko moj kill. No hate. Red scope doing work, boys. Red scope doing work. Ovdje htjela kao da me snajpa. Šta zgubiš, kao on će meni snajpa dok ja red scope-am. Don't do that, bro. Don't do that. Don't do that. Fore zašto ovaj gun puca kroz zid. Znači, ne može da ne puca. Previše brz da svaki put pukne kroz zid. Nema neka fora, bukvalno. Čak i imate ping puku bi kroz zid. Tako da, ajde imam samo lik tamo. Mislim da mi je lik neki na leđima. Mislim, nije baš na leđima, ali... Ovo zapravo ne moram da loadim još. God damn. Hoće da pukne nekog snapa, da evo ga, to je lik. GG's. GG's. Ja sam imao vremena da povučem jedan harpun i dead sam. Znači, eto ga ljudi, chapter 3, to je trenutno način da igrate. Uzmete red scope i samo pucite. Da si imamo SMG, možda bi uspio dobio ovog lika, jer ono... Nisim obaćem je da pucam, nije mi bilo ovo reloadno, ali da ljudi, svakog slučaja, to je bilo to za ovaj klip. Danas živjeli, ako želite vidjeti još chapter 3, lupite like, lupite subscribe. Vidimo sljedeći klip, ljudi, i pause.